Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. Nastavljamo naš serijal posvećen duelu između Botvinnika i Talja, njihovom meču za titulu šampiona sveta iz 1960. godine. Dakle, pogledali smo dve pobede Talja, on je dobio prvu i šestu partiju, uspio da triumfuje u sedmoj partiji, dakle da pobede sa 3-0, i sada je pred nama osma partija meča koji se dakle igrao na 24 ukupno odigrane partije. Dakle, nalazimo se na trećini, ali obzirom da je već 3-0 za izazivača, vladajući svjetski šampion Botvinnik morao da preduzme nešto. U partiji koja je sada pred nama imao je bele figure, otvorio je potezom d4 i nakon skaka f6, c4 i e6 usledio je veoma, veoma živi Benoni. Dakle, kao što sam napomenuo u prethodnom snimku, crnim figurama Talja ima veoma raznolik i ubojiti repertoar, igraju u principu indijske sisteme i težio je svim pozicijama u kojima nema simetrije među pešacima i gde vlada živa igra figurama. Dakle, Benoni je kao kreiran za njegov stil. D5, dakle, moderni Benoni, razmena pešaka na polju D5 i sledi G6. Na ovom mestu, obzirom da nije odigrao skakač C3, već je skakač na polju F3, s obzirom dakle, da nije prvo razvio svog B skakača beli, crni nije prinuđen da igra odmah D6. Dakle, to su male subtilnosti koje su poznavocima ove varijante, ovog otvaranja, bilo za bele, bilo za crne figure, veoma dobro znane. Stoga sledi najprije anketu, skakač C3, lovac G7 i lovac G5. Jedan od mogućih nastavaka, nešto je popularnije sada lovac F4, ali lovac G5 u suštini prouzrukuje veoma, veoma neugodno vezivanje crnog skakača na polju F6, s kojim se crni mora pozabaviti. Treba reći da su do ove iste pozicije ovi rivali došli u drugoj partiji meča i tada je nastavio potezima H6 i G5 Talj. Dakle, veoma energično. U partiji koju sada gledamo je rokirao, što je takođe mogući potez. Dakle, u drugoj partiji igrao praktično osvajanje belog crnopoljnog lovca i nakon skakač H5 lovac je osvojen, partija je okončana remijem. Očigledno da se Talj plašio možda da je Botvinnik pronašao sa svojim sekundantima neko pojačanje ove linije, stoga u osmoj, dakle, partiji koju mi analiziramo, na ovom mestu rokira. E3 i sledi potez top E8. Moguće je i na ovom mestu bilo igrati H6 i G5, duše sada ne toliko jako, obzirom da je kralj već u rokadi na kraljevom krilu. Također, potpuno normalan potez na ovom mestu je i potez D6, idejom da se omogući razvoj belopoljnog lovca, bilo na F5 ili na G4, zavisnosti od okolnosti slučaja. Ali top E8 je također veoma razložan potez. Skakač D2, beli u svakom slučaju želi da odigra E4, bilo odmah ili u nekom trenutku kada je to poduprto potezom F3, a i želi da spreči bilo kakva vezivanja koje mogu nastati nakon recimo D6 i lovac G4. Dakle, jednostavno predupređuje te poteze i spreman je da prema ne više svog skakača na polje C4, što je veoma dobro polje za ovog skakača, posebno kada se crni pešak nađe na polju D6. Dakle, taj pešak je, kao što zaključujete, veoma, veoma slabi zaostao. Dakle, D6, lovac E2 i na mestu potez A6. Može se igrati sa skakač A6, idejom da se skakač postavi na C7, pritiska D5 pešak i da se eventualno nastavi onda sa B5 uz A6. Ali i plan sa odmah brzim A6 je svakom slučaju validan, dakle, crni želi da izvede pešački juriš na daminom krilu. Naravno, ovo sledi A4, kako bi se pod kontrolom uzelo polje B5 i sprečilo B5 crnog, skakač sa B na D7, rokada belog i na ovom mestu prvi malo, da kažemo, čudni potez, potez dama C7. Potez je logičan utoliko što jednostavno želi da se uklone do ovog neugodnog vezivanja. Jasno da dama neće vekovati, da tako kažemo, na polju C7 i negde je indikacija da će možda odigrati C4 u određenom trenutku ukoliko skakač dođe do polja B6 ili do polja E5. Ipak treba napomenuti da je na ovom mestu potez skakač E5 odmah bio verovatno nešto logični. Ali Talj ne želi da trpi vezivanje, stoga dama C7 i sledi potez dama C2. Moglo se na ovom mestu igrati i E4. Ali dama C2 u svakom slučaju priprema E4. Skakač B6, dakle, jasno je da se pritiska pešak na D5 i da želi crni da gurne C4. Igra je veoma dinamična i ovakav karakter pozicije negde je sigurno odgovarao mladom Talju. Na ovom mestu sledi potez lovac F3. Interesantno rešenje, dakle, odlučuje se da figurom brani pešaka na polju D5 Botvinnik, što pozicijono ne izgleda lepo,
Čini se da je potez e4 takođe moguć, ali uz veoma važnu napomenu da su ovde moguće oštre taktike, dakle oštra taktička rešenja koje u principu idu u prilog crnom. Kao što pretpostavljate, suština u tome što je nebranjen u velikom broju linija lovac na polju e2, ukoliko uslede recimo ovakve žrtve, privremene žrtve skakača. Skakač uzima, skakač uzima, skakač uzima, ukoliko pešak uzme, pada lovac i ova pozicija, kao što zaključujete, puno povoljnije za crno. Ne samo što ima lovački par i što ima pešaka više, već i top izuzetno aktivan na drugom redu i ovde je crni praktično pred dobitkom. Dakle, e4 je bilo moguće, ali uz pažljiv račun, očigledno da je lovac f3 sigurni rešenje za koje se u ovoj situaciji opredelio Mihajl Botvinnik. Dakle, c4, kao što je i planirano, grabi prostor i na ovom mestu u suštini žrtvuje pešaka crni. Ovaj pešak neće moći da bude na duže staze odbranjen, ali primorava belog da praktično, ukoliko želi da osvoji pešaka, da lovca za skakače i u suštini takva kompenzacija koju stiče talj bi trebalo da bude uz dinamičku igru na kraljevom krilu sasvim dobra za crno. Pogledajmo šta se dogodilo. Dakle, lovac uzima na f6, lovac uzima a5, napad na skakača. Kada je skakač odbačen, onda je praktično ovaj pešak izgubljen. Na to su jasno oba igrača išla, oba igrača su prihvatila tu poziciju, ali očigledno su i oba igrača smatrala da pozicija ide u prilog. Skakač d7, skakač sa cena e4, jednostavno uklanja se od razmjena, jednostavno ne želi da dopusti pad skakača na polju c3 i da blokira svoju damu prema c4 crnom pešaku. Lovac je napadnut, stoga dakle lovac e5, puno bolje lovac e5 jer je zaštićen slab pešak na polju d6 nego povratak lovca na g7, mada i to bilo eventualno moguće i u ovom trenutku Botvinnik grabi pešaka na polju c4. Dakle, ovo je pozicija u kojoj su forsirano došli nakon poteza crnog c5, c4. I očigledno da se ova pozicija obojici igrača dopala. Naravno, kao što pretpostavljate, Botvinnik u ovom trenutku nema ništa protiv razmene dama, dok, kao što isto tako zaključujete, siguran sam, talj nikako ne prihvata razmenu dama i prelazak u neku ranu završnicu, s obzirom da je poznat kao igrač kojem je najmoćnija figura na tabli potrebna kako bi izveo svoje vratolomije. Stoga, dakle, dama d8, dama a2, čini se čudan manevar, ali suština u tome da se ustupi polje c4 skakaču, dok se dama može lako premanevrisati i na drugi način. I sledi f5. Ovo je, dakle, bio taljev plan. Dao je pešaka, prigrabio lovački par i sada želi da pokrene svoje pešake na kraljevom krilu i da izvrši pritisak na belu rokadu, i to posebno u situaciji kada su bela dama daleko od sobstvenog kralja i kada su skakači isto tako odbačeni. Skakač je odbačen i sledi odmah g5. Možda je bilo moguće igrati f4. To je potez koji je predložio u analizi sam Botvinnik, ali čini se da je potez g5 u duhu ove pozicije i da potpuno odgovara ono što talj želi da izvede. Potrebno je naravno ukloniti skakača sa polja d7 i dopustiti belopoljnom lovcu da prodiše, ali čini se da ukoliko crni uspe u narednih 4-5 poteza da izvrši snažan pritisak na belog kralja, da se bela tvrđava može srušiti. Skakač c4, napad na lovca i jednostavno ne sklanja lovca, već nastavlja sa pešačkim jurišem, napadom na belopoljnog lovca na polju f3. Lovac e2 i na ovom mestu još jedan snažan potez, dama e6. Dakle, dopušta razmenu figura na polju e5, čini se da je sve karte u ovom trenutku talj bacio napad, treba imati opet u vidu, ponavljam, rezultat u meču koji je 3-0 za talja i jednostavno želi na talasu, da tako kažem, tog sjajnog rezultata da eventualno pritisne puno starih rivala i da ga jednostavno primora na jedan poraz. U ovom trenutku sledi još jedan interesantan potez Botvinnika koji odigra potez skakač a4. Čini se, umjesto da približava figure sopstvenom kralju, da štiti ga, on udaljava figure od kraljevog krila. Naravno, želi da izvede neki svoj plan koji je osmislio, ali potez skakač a4 je veoma čudan. Verovatno bi većina igrača mirno uzela odmah lovca i nastavio da igra ovu poziciju koja je veoma dobra za crnog. Naravno, kao što pretpostavljate, sledi h4, odnosno H5, pa eventualno H4, G3 ili F4, jednostavno izuzetno jaki crni pešaci, podržani lovce, top će se verovatno uvesti u igru preko 7. reda ili će se kralj skloniti na F7 pa će top igrati po 8. redu i podržati pešake. Dakle, iako beli ima pešaka više, čini se ovako vizuelno da je prijatnije igrati crnim figurama. Naravno,
koncesija ili ustupak koji Crni čini u ovakvom tipu pozicije, kao što zapažate, jeste to što je praktično rasturio svoju pešačku zaštitu kralja. I sada je Crni kralj veoma ranjiv, tako da ukoliko Beli uspe da se konsoliduje, Crni može imati problema. Ali mi nemamo ovu razmenu figura na polje E5, već pomenuti potez skakač A4. Veoma, veoma interesantno, ali dosledno principijelno rešenje Botvinnika. On je uvek igrao tako kako je zamislio, bez obzira šta protivnik pokušava da mu nametne. Dakle, svaki od igrača želi da igra svoju igru. Kralj se sklanja ugo, jednostavno prirodno, sklanja se sa eventualno potencijalno problematične dijagonale i naravno ustupa i polje G8 top. G3, moraju biti stopirani pešaci, ali sledi H5 i F4. Jasno je Botvinniku da ukoliko igra pasivno će biti pregažen i na ovom mestu on pokušava da izvede kontraudar, dakle da ili blokira poziciju ili da dovede do razmene pešaka, pa čak možete figura. Na ovom mestu sledi veoma interesantan potez stalja, potez lovac D4, tipičan u njegovom stilu i tipičan potez koji opet računa sa taktičkim mogućnostima, pre svega taktičkim mogućnostima vezanim za opet nebranjenog lovca na polju E2. Vidjet ćemo naravno do čega je to u partiji dovelo. Čini se da ništa nije stalo na putu da se pešak uzme en passant. Dakle, G pešak uzima na F3, recimo top uzima na F3 i nakon top G8 čini se da Crni dalje ima sasvim dobru igru. Ali talj želi više, ne razmenjuje pešake, dopušta zatvaranje pešačke strukture i odigra potez lovac D4. Na ovom mestu je Botvinnik postupio ispravno i vuče potez dama A3. Naravno, uzimanje nije nikako dobro, jer naravno sledi šah i u sledećem potezu pada lovac. Dakle, to je nedopustivo, apsolutno. Stoga, dakle, lovac mora da živi, da tako kažemo, na polju D4, bar za jedan potez i sledi potez dama A3. Top B8, naravno, ideja je u guranju B5 i ideja je u tome da u trenutku kada skakač doskoči na B6, top ne bude napadnut na polju A8. Na ovom mestu sledi interesantna odluka Botvinnika, dakle principijalno opet, dakle skakač sa A doskače na polje B6. Veoma, veoma kritikovan potez. Na ovom mestu on je mogao uzeti na D4, ali vidite kako on igra dosledno. On je skakača sa E2 prebacio na C3 i sada na A4. Dakle, konsekventno, dosledno sprovodi plan koji je zacrtao, iako trenutno, dakle, puno jači potez od poteza skakač sa A na B6 jeste potez E pešak uzima na D4. Razlika između ove situacije i one prethodne jeste u tome što sada dama nije na A2, nego je na A3 i može delovati po potrebi po trećem redu. Sada, ovde, kao što zapažate, Crni ima dve mogućnosti. Može dati šah uzimanjem na D4 ili može odmah uzeti lovca na E2. Ukoliko odmah uzme na E2, jednostavno top sa na D1, zaštićen je pešak na D4 i pozicija je sasvim, sasvim dobra za belo. Puno jače za crnog jeste naravno ovaj šah, ali za razliku od prethodne situacije, crni se jednostavno ne može lako poslužiti lovcem na polju E2, zato što sada beli ima ovaj spasonosni potez dama C3. Dakle, to je razlika u tome da li je dama na polju A2 ili na A3. Problem je naravno, kao što vidite, u tome da je dama vezana i da ne može igrati. Tako da, čak i u slučaju dođe do razmene dama i razmene topova, ovo je pozicija koja bi trebala u praksi da bude lako dobijena za belog. Ovde su skakači izuzetno aktivni, crne figure nisu, beli kralj je puno bliži centru, sa jednakim brojem pešaka trebalo bi da dobije beli, posebno imajući u vidu da je to kralj Botvinnik. Dakle, na ovom mestu on propušta ovu mogućnost e pešak uzima na D4, dakle ne koristi se okolnosti da je pomerio damu na A3, već nastavlja, dakle, po šablonu potezom skakač B6, H4, talj nastavlja veoma oštro, top sa na D1, i naravno, pošto je lovac napadnut, talj odlučuje da ga da za ovog neugodnog skakača na polju B6. Lovac uzima pešak, uzima i sledi potez skakač C5. Igra je veoma složena, opet se čini da je beli pod pritiskom, ali je i crni sad ostao bez nešto daha, i posle se pitanje da li ima dovoljno figura da izvede napad. Posebno što mora potrošiti potez za uvođenje topa u igru, bilo po 7. redu ili tako što će pomeriti kralja, pa po 8. redu, što daje priliku belom da se konsoliduje. Na ovom mestu Botvinnik se odlučuje za potez G pešak uzima na H4, verovatno računajući s tim da će automatski damu uzeti na H4, ali talj je lukav i to ne čini, već odigrava razvojni potez lovac D7, puno jači potez. Šta je problem s potezom dama uzima pešaka na H4? Problem je u jakom lovac D3, veoma jako. U sad čak i ukoliko G3,
top D2 i sve je zaštićeno. Sve je zaštićeno i odjedan put je beli taj koji dolazi do izuzetnog jakog zamaha. Ovaj pešak je praktično pred padom, kada on padne klimavi iskakač, dakle veoma, veoma neugodna pozicija za crnog. Stoga, dakle, nemamo automatsko uzimanje na H4, već lovac D7. U ovom trenutku se pokazuje u stvari koliko je bio ranjiv u ovom meču i svetski šampion Botvinnik i povlači potez dama C3. Dakle, vidi se da nije siguran u sebe, da je već vjerojatno negde klonuo duhom posle tri poraza i želi da se očajnički, da tako kažem, dokopa završnice, ceneći da u njoj ima puno bolje šanse. Sada, nažalost, Italija ne može izbeći završnicu, tako da dolazi do razmene dama na polju C3, povlači potez lovac B5. Izuzetno dobar potez. Pozicija je sa objektivne tačke gledišta izjednačena. Činjenica je, dakle, kada zapažate sada kako stvari stoje, da beli ima izvestnu pešačku prednost, ali crni će to nadoknaditi i neće beli dobiti tako lako ukoliko crni ne načini još neku grešku. Dakle, dinamizam crnih figura je dosta jak, uz to, ukoliko dođe razvoj na polju C4, ovaj pešak veoma teško može biti sačuvan, moguće da će pasti neki od pešaka na H liniji. Top sa F na E1, štiti lovci, sledi potez skakač E4. Dakle, to je ono na što je računao taj dinamizam njegovih figura, njegove lake figure su puno elastičnije i aktivnije od belih i time kompenzuju nedostatak pešaka. Na ovom mjestu sledi potez top sa C, na top na C1, oprostite. Dakle, top štiti pešaka na polju C3. Vjerojatno je lovac D, top D4 bilo nešto jače. Pa čak i ukoliko padne ovaj pešak, lovac D3, izuzetno jak potez, čini se da je Botvinnik razmišljao previše materialistički u ovom trenutku i da je pokušao da zaštiti svakog pešaka više, ali na ovaj način bi svojim figurama, pre svega lovcu i jednom od topova, udahnuo veoma veliku energiju. Ipak, dakle, nemamo top D4 uz lovac D3, već, ovako da kažem, šablonski siguran potez top C1. I sad, u stvari, dolazi prelomni trenutak u partiji, ili da kažemo, odlučujuća greška. I kao što smo imali taj light motiv, taj ključni motiv u jednoj od prethodnih partija, dakle, znamo da jednog od topova treba postaviti na određenu liniju, na određeno polje, ali kojeg topa? I ponekad je sve jedno, ali veoma često nije sve jedno. U ovom trenutku je postavio svog B topa na C8 talj, što se pokazalo pogrešnim zbog toga što je dopustio pad B7 pešaka, što je veoma važno, kao što ćete vidjeti. Trebalo je, dakle, postaviti drugog topa, dakle, trebalo je igrati E topom na C8. Dakle, da je odigrao top sa E na C8, čak i nakon onog u partiji, dakle, skakač A5, lovac uzima na E2, top uzima na E2, skakač uzima na C3, pozicija je za crnog praktično dobijena, što beli ovde ne može da spreči gubitak kvaliteta. Dakle, preti ovo uzimanje, a s druge strane preti i pad drugog topa po C liniji, jer su oba topa nezaštićena, tako da u najboljem slučaju beli mora dati kvalitet ukoliko, recimo, pridruži svog kralja. Ali pozicija je veoma, veoma, veoma teška. Kakva je razlika među ove pozicije i onoga što se dogodilo u partiji? Razlika je u tome što je talj umjesto svog E topa, kao što sam rekao, prebacio svog B topa na C8 i sada nakon istog poteza skakača 5, iste razmene lovaca na polju A8 i istog uzimanja na C3, jednostavno Botvinnik je zapazio da ovde može dati kvalitet. Dakle, razlika je u tome što je ovaj top, dakle, napustio polje B8 i ne štiti ovog pešaka, a ovaj top, dakle, ne nalazi se na polju C8. Tako da je veoma precizno izračunao Botvinnik da može dati kvalitet na C3 i uz veliki broj pešaka doći do dobijene pozicije. Veoma, veoma instruktivna pozicija i veoma, veoma lepa žrtva kvaliteta. Dakle, pozicijona žrtva kvaliteta sa prelaskom u dobijenu završnicu. Dakle, top uzima na C3, top uzima i skakač uzima na B7. Dakle, vidimo u suštini koliko je ovaj top ovde nepotreban, da bi bilo puno bolje da je taj top na C8, a drugi top, dakle, da je na B7. Sada, jednostavno, više spasa nema. Nastavio je potezom top sa E uzima na E3. Moguće da je to B3 bilo nešto jače, dakle, stati za protivničku prolaznu pešaka, ali nakon skakač uzima na D6, top F8, opet se čini da ovde beli ima previše prolaznih pešaka, dakle, veliki broj prolaznih pešaka, nije lako sve pešake zaštititi, ali moguće da će nekog i dati beli kako bi bar jednog progurao. Ali čini se da je top B3 na ovom mestu ipak bolje od onoga što su partiji dogodili. U partiji talj pokušao da smanji pešački deficit i uzima
topom na e3. Top uzima na e3, top uzima na e3, skakač uzima na d6, preveliki broj pešaka i što je najgore, preveliki broj prolaznih pešaka. Dakle, ovo su tri prolazna pešaka i jednostavno top ih ne može nikako zaustaviti, a crni kralj je u uglu previše daleko. Povučeno je još top d3 i poslednji potez u partiji skakač f7 šah, ovo je 41. potez koji je svetski šampion Botvinnik konvertirao, dakle zapisao, ali igra nije nastavljena jer je Talj u toku noći, dakle nakon analize sa svojim sekundantima, odlučio da partiju preda. On nema boljeg poteza od kralj g7, dakle kralj u šahu mora igrati, sada b7, što iznuđuje to b3, sledi sjajan potez skakač d8, dakle ovo je sada neka vrsta iznudice, nema kuda, znači jednostavno preti ovaj pešak da klizi, ukoliko krene da prilazi kralj, onda će gurnuti drugog pešaka i jednostavno ne može zaustaviti sva tri pešaka bez davanja topa i opet ostaje pešački deficit. Dakle, ovo je završna slika osme partije meča za titulu šampiona između Botvinnika iz Talja iz 1960. godine i vladajući svetski šampion u ovom trenutku izjednačio je rezultat na 3:1. Nadam se da vam se ova partija svidela i naravno pozivam vas da ispratite i preostale partije iz ovog našeg kratkog serijala. Srdačan pozdrav!